Katarina, zdravo, i zašto je tvoja nova pesma Muška kurva? Tako je. Zašto Muška kurva? Pa eto, mislim da si taj milion koji je preslušao moju pesmu na YouTube-u zna o čemu se radi, da je to onako pravi naziv za tu pesmu, i poslušajte vi Muška kurva pa ćete saznati. Jesi imala ti iskustva s tim, tako reći, muškim kurvama, pod znacima navoda? Moram ti reći, nažalost, da sam možda u neku ruku imala. Mm-hmm. I nažalost, mislim da je mnogo devojaka prošla takvu neku situaciju, mm-hmm. ali morala sam da opevam, jednostavno prirasla mi srcu ta pesma još pre godinu dana kad sam snimila, i mislim da je i moje publici. Kažeš da si imala iskustva s tim muškim kurvama, kako, šta, kako si ga uhvatila, pa, da kažeš? Pa znaš kako, ne mogu baš da ti sad otkrivam sve prijatne stvari, aha, ali naravno da nije bilo prijatno saznati neke stvari. Mm-hmm. Jednostavno bilo prošlo, bito da sam ja izašla jače i još bolje s toga. Reci mi, ovih dana se puno piše o tom nekom tajanstvenom udvaraču 1001 ruža. Šta se tu dešava? 2002, ako ćemo... A jeli? Precizno, pošto za dve noći je poslao po 10 korpi. Aha. Ali iskreno ti kažem, ne znam, i dalje ne znam ko je u pitanju. Ja samo znam, kao što su novinari otkrili, da je na cervici nacrtana košarkaška lopta. Mm-hmm. Iskreno, i dalje ne znam ko je, to malo se plašim, jer čovjek zna svaki moj pokret, gde se ja nalazim. Ali nadam se da sam bezbedna. Čekaj, nemaš sad neku sumnju da pomisliš možda je taj neki košarkaš? Pa ne znam, mislim da ti kažem, stvarno nemam kontakt sa nekim košarkašem i ne znam šta bih mogla da ti kažem na tu temu, iskreno. Mm-hmm. Kad te dočekalo tu prvi put, kako bila si, videli smo onaj snimak? Ja sam prvi put kad me dočekalo, ja sam bila u restoranu na sastanku i odjednom ulazi 10 ljudi, donosi mi 10 korpi, ja sam onako ne vidim od cijelog stola, sve preko mene onako. Aha. A drugu noć kad sam pevala u klubu u Beogradu, došla na binu isto 10 korpi i 12 šampanjica. Reci mi, ide dan zaljubljenih, da li će... Ja ću ga iskreno provesti radno sa mojom zaljubljenom publikom koja bude bila tu. Ja ću činiti sve da budu zaljubljeni, da pevam zaljubljene pesme, emotivne pesme. A čekaj, ako se te večeri taj misteriozni udvarač otkrije, ko je, šta je? Kad se i ono uopšte potiče svoj identitet. Naravno da je ovo lep gest i svaka žena bi to volila da dobije, ali ne znam kako bi reagovala, ne znam u tom slučaju. Hvala ti, Katarina, uživaj svakom. Hvala vama.